Ono što je za nas problem veliki, sem činjenice da je neko izgubio svoje dete, svoga tatu, svoga brata, svoga supruga, što je uvek naravno najteže, je i to što mi imamo veliki problem sa brojem pilota, dakle, i piloti su za nas blago, pravo blago, zato jeste neka vrsta nacionalne tragedije za nas i uz razumevanje toga kolika je bol nečije deci, nečijih roditelja, ovo je za nas još veći problem.